Kako se zoveš? Andrija. Koliko imaš godina? 10. Koliko dugo treniraš? 5,5 godina. Zašto treniraš fudbal? Pa eto, volim da igram fudbal i od malena sam igrao i tako volim da igram. Šta ti je najinteresantije na treningu? Pa, igramo fudbal i mnogo se šalimo i družimo. Koju poziciju voliš da igraš? Veznu. Zovem se Vuk Lečić, imam 10 godina i treniram 2,5 godine fudbal. Zašto treniraš fudbal? Zato što je zabavno i lepo se družimo. Šta ti je najinteresantnije na treningu? Fudbal. Na kojoj poziciji najviše voliš da igraš? Špic, napadač. Koji ti je omiljen igrač? Treniraju fudbal. A dobro je da treniraju fudbal zato što je mogu dosta da nauče, pre svega od ovih dok su još u ovim ranim godinama. Dosta se posvećuje pažnje na koordinaciju i na motoriku i onda samim tim naučit će bolje i da hodaju i da trče, te osnovne neke stvari dok su još mali da nauče. Koliko puta nedeljno deca dolaze na trening? Kod nas deca dolaze na trening 3 puta u toku nedelje i nedeljom imamo utakmicu, naše takmičenje u ligi, znači sve ukupno 4 puta nedeljno imamo, da kažemo, trening. Vaš klub ima više grupa, koje su to? Imamo školicu fudbala, imamo petliće, mlađe pionire, pionire, mlađe kadete, kadete i omladince. Kako izgleda jedan trening? Jedan fudbalski trening obično počinjemo zagrevanjem, koordinacijom ili žongliranjem, kroz pas možda neka igrica, posle toga damo neku igricu fudbalerima, neku pas vežbu, nakon toga dajemo na kraju treninga ili igru